vidimo Mojsija koji izlazi sa zapovestima, sa 10 zapovesti iz tog božanskog primraka, dakle iz tog transcendentnog faktički sveta i donosi im zakon. I tu imamo sad taj moment gde oni sklapaju taj savez. Savez podrazumeva sledeće i to je žižna tačka celog petoknjižja, zato se na neki način to zove zakonska literatura, zato što oni stvari sklapaju ugovor. U prvih 5 zapovesti imamo ugovor koji treba da garantuje odnos Izraelja prema Bogu. A u drugih 5 zapovesti njihove međusobne odnose. Šta to podrazumeva? Podrazumeva da oni sada imaju u 10 zapovesti najkraći set pravila koji bi trebalo da reguliše taj ugovor. Bog se obavezuje da će on kao zaštitnik Izraela uvek delovati u njihovu korist, odnosno štitići ih od drugih naroda, davaće im blagoslove, zemlju, hranu, piće. Za uzvrat oni se odriču poštovanja bilo kojih drugih bogova i negiraju da uopšte postoje, ne uzimaju recimo uzalud ime Gospoda Boga, ne pravi idole, likovi i tako dalje i obavezuju se u drugih 5 zapovesti da jedni sa drugima imaju jedan human odnos, pre svega dakle ne ubi, ne laži, ne kradni, svedoči lažanja bližnjega svog, ne poželi ništa što je tuđe. To su zakoni koji treba njihove međusobne odnose da regulišu